Kada svakom biću dopustite slobodu, to biće ostaje s vama vlastitim izborom. Sve životinje koje su na lancu ili zatvorene u stanovima nemaju taj izbor i vi nikada nećete znati da li su s vama zato što vas vole ili zato što moraju. Mene ove mačke prate u stopu, uvijek je jedna ispred, dve mačke iza mene i na taj način me čuvaju. U današnjoj epizodi imamo berbu, zato što je već prva dekada oktobra i mnogo sam ponosna na te berbe. Pratimo neke rezultate, idemo u šumu po mrke trubače, pravim neke specijalitete od njih i pre svega pričam o umerenosti i ljubavi. 4. oktobar, moja današnja berba. Ovo je 7. berba boranija. Niske boranije završavaju svoju vegetaciju, dok visoke boranije ću brati još jednom, eventualno 2 puta. Ubrala sam puno blitve, rotkvice. Iz prvih tunela rotkvice završavaju. Ovo su tu negde posljednje berbe. Krenuo je mladi luk, prazi luk. Izvadila sam batat iz julske sadnje, iz 2 kućice i vrlo sam zadovoljna kako izgleda batat. I kao što vidite, još uvijek berem i paradajze i paprike i patliđane. Baš se ne predaje, plamenjač ima u tragovima, ali mi se međusobno volimo, plamenjača je naš prijatelj, tako da eto, paradajz će do prvih mrazeva da se bere. Za narednu sezonu želim vam upravo ovakvu berbu praziluka. Uskoro idemo sa setvom, decembar je setva praziluka, upratite kanal. Idem u šumu po hranu, ne samo za biljke, već i za biljku, odnosno za mene, ali ne idem sama. Nekog prate psi, a nekog mačke. Eto, moja družina i ja idemo u šumu po mrke trubača. To će biti moj obrok danas. Pratnja. Milja uvijek predvodnik. Evo, pogledajte šta rade dobri domaćini. Ostavljaju plastične flaše i naprave takav nered da se ne može uopšte proći putem. Ali dobro, pokupit ću sve to ja. Mačke uredno idu za mnom i preskaču. Ovo je inače njihov prvi odlazak u ovaj deo šume. Idemo dole u gustu šumu. Idemo u šumu. Pratnja. Svi smo sišli u šumu, kako su ove divlje mačke verni pratioci. Ono što sam shvatila živeći na selu jeste da su mačke jako ugrožene. Svaki čas neka mačka nestane, imaju jako mnogo prirodnih neprijatelja, ali su zato i veliki čuvari. Zaista čuvaju kuću od bilo kakvih i dvorište od bilo kakvih najezdi. I jednom prilikom sam na predavanju pričala o tome kako su mačke primetile poskoka koji mi prilazi. Ja ga nisam primetila, ja sam bila u berbi i samo su ga usmerile u drugom pravcu. Nisu ga povrijedile, nego su ga samo usmerile. Pavle. Trubice. Pronašli smo hranu. Ovo nije hrana za tebe, skloni se. Jako je bitno da se ostavi njen koren. Mrke trubice nemaju otrovnu zamenu. Moj obrok danas. Vidite, ovo sigurna zona. Uglavnom, kada smo u divljini, sedem i na
patikama, cipelama ovdje se šetaju i to su Pavle i Milja. Za razliku od njih, Marko je uvijek hrabriji, nekako onako pravi mužjak, čuvar. Vidite kako je lepo. Jako su lepe boje, ali ovdje je sve zaraslo. Nekada je ovo bila prava čistina. Sada ćemo brati sebi obrok. Vidite, ima ih i ovdje. Ima ih svuda okolo. Sad će to biti jedna zanimljiva potraga s mačkama. Ovo će biti baš puno obroka. Kako su lepe ove moje mačke. A one se suše, nemaju otrovnu zamenu, kao što sam rekla, suše, mogu da se, od njih ću praviti sos, mogu da se prže, peku, mešaju, pravi se od njih različite supe, tako da možete da ih sakupite, osušite, sameljete, imate prah koji je vrlo dragocen, odnosno lekovit. Inače, retko kada govorim o gljivama, zato što ne volim da uopšte pričam o nečem što može da izazove problem, odnosno ima otrovnu zamenu, ali ove zaista nemaju otrovnu zamenu i ovdje ne možete da napravite neki promašaj. Kada vidite ovakve trubice u šumi, slobodno ih pokupite i pretražite. Danas je internet pun različitih informacija, pa koristite ga pametno, 2 prstića i puno recepata koje možete napraviti od njih. Mačke se kreću, a u radiju su od 3 metra oko mene. Kako je to dobro. Idemo tamo. Dole je potok, a ovdje je baš pravo stanište mrkih trubica. Vidite koliko ih ima. Svuda okolo, jer su se približile potoku. Jako je bitno da budete vešti, da joj ostavite koren, zatim da ne pokupite sve, da uvijek ostavite iz gnezda određeni broj gljiva da bi stanište moglo da živi, jer ja uvijek uzmem nekih 30% od gljiva, toliko mi treba, jel? Realno, jer ovdje ima zaista mnogo trubica svuda okolo. Uzet ću samo onoliko koliko mi treba, meni i mojim prijateljima, i sve ostalo će ostati njima, odnosno prirodi, odnosno ostaće tu da živi i da se umnoži, jer imam osjećaj da nekako trubice beže od ljudi, nekako se spuštaju prema potoku. Ranije im je stanište bilo gore, ali evo vidite što rade ljudi. Nekada je ovo sve bilo čistina. Pogledajte sad, jer ova šuma je nečije vlasništvo. Mačke su sišle u potok da piju vodu. Nekada je ovdje bilo puno lisičarki, sad ih više nema, zato što ljudi ne znaju da beru gljive, odnosno ljudi su uglavnom sebični. I kada dođu u šumu pokušaju da odvuku što više svega iz šume i onda se čudimo zašto polako neke vrste nestaju. Pa zato što smo mi prosto takvi grabežljivi. Svi prave nekakva skladišta puna hrane i svi bi da unovče ono što se u šumi nalazi. A zapravo potrebno je samo da dođete, da uzmete onoliko koliko vam treba, da se zahvalite i da odete. Pre svega zahvalna sam zato što imam priliku ili privilegiju da dišem ovaj vazduh. Ono što me ovdje fascinira je ovo korenje. Pogledajte kako korenje iznad potoka i kakvi su to bogorastasi. S obzirom da je koren mozak biljke, ja imam tu čast da progovaram sa njima upravo na ovom mjestu. Mačke su pronašle kraći put do vrha i to je neka mačja staza. Evo je. Tačno su pametniji od mene. Ja sam išla nekom šikarom, a one su pronašle neku stazu. I sada su vidno zabrinute da li ja mogu da se popnem
Prošla sam ovu šikaru dole i sad bih trebala da se popnem na vrh gore. Kreću se polako i gledaju da li će uspjeti. Vidjet ćemo, prilično je klizav teren. Mačke su me vodile ovim putem jer se ovdje nalazi zaista ogromno nalazište mrkih trubača za koje nisam znala i otkrile su mi ga. Išla sam nekim kozim stazama ili mačim stazama i evo me do vrha. Uspjela sam, nisam iznevjerila sve mačke, ali me sve vrijeme prati. Sada idemo da spremamo hranu. Gulaš od trubice, ubrala sam puno povrća i pravimo slatko od mrkih trubača. Usput ću pokupiti nešto od ovog, zato što ćemo na ovom da skuvamo gulaš, a usput i da očistimo ovo čudo. Ovaj put bi inače trebao da bude čist. Mačke na broju, idemo kući. Oni koji prate sve epizode na YouTube kanalu znaju da sam ove salate ubacila u prvom modelu s jabukama pre nekih mjesec dana i vidite lepotice. Uskoro ovdje imamo berbu, krenuo je mladi luk, evo vidite tamo, mladi luk na sve strane jer je svuda posađen, a također jako dobro napreduju i rotkve. Ovo su crne rotkve ubačene iz sadnica, vidite kolike su veće. Vrlo sam zadovoljna rezultatom. Ovaj prizor volim. Vidite ovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne znam da li će ove male stići. Ali ja sam zadovoljna i jednom. Tek nas čeka lepo vreme, što znači da julska sadnja vrlo isplativa. Danas je 8. oktobar i ja sam već ubrala jednu mladu tikvicu, ovo ću ubrati sutra. Iako sam snimila berbu pre neki dan, potrebno je bilo nekoliko dana da se desi ovako malo čudo. Danas je 8. oktobar i dalje berem boranije, a vidite ovo. Imamo još cvetova. Ovakve prizore svima vama želim. Evo i bubamare. Puno boranije, ovdje će biti 9 berbi visoke boranije na samo jednoj gredici. Žuta kiša. Ako se sećate tunela sa mrkvama, ovdje je bio krompir, ostale su paprike sam brala, ostale su još uvijek mrkve. Evo iz tunela lagano vadim sve mrkve sa jedne strane. Ovaj tunel ovdje će ostati za zimu. Ali ono što želim da vidite jesu boranije. Ako se sećate u jednoj od epizoda, ja sam sejala nisku boraniju i ta niska boranija upravo sada dospeva za berbu. Što znači da će se berba boranija odužiti. Ja nekako ovo na glavački snimam. Moram. Tako mi je najlakše. Berba boranija će traje od 1. avgusta. Vidite lepotice. Od 1. avgusta i trajaće do kraja oktobra, do prvog mraza. Što veća količina sveže hrane, što manje boranija u zamrzivaču, a više u svežem stanju na vašem stolu. Dakle, ovi tuneli, ovo su bili tuneli gdje sam ubacivala seme boranije. U tome mi je pomagao mali Konstantin. Pogledajte epizodu, to je, ja mislim, tuneli za mrkvu 3, ta epizoda. I vidjet ćete da smo sada dobili rezultate. Došla sam po dragoljub koji će biti sastavni deo mog obroka i cveti listovi su jestivi.
I na drugoj gredici boranije i dalje berem. Berem i paradajze. S obzirom da je u pitanju isključivo sadnja na otvorenom polju, paradajzi se fantastično drže i zaista su ovo boranije youtuberke postalo obražene, ali ja moram da ih snimam zbog vas, zato što će one biti pokazatelj vama da možete sve ovo i vi da uzgojite u narednoj sezoni. Kao što vidite, plomenjača je prisutno, ali dozirano, jer i jeste ovo njeno vreme. A ovako izgleda kada ja ne ponesem nekakvu korpu ili posudu, a berem paradajze. Inače, paradajze sam ubrala pre neki dan, to možete da vidite na snimku, ali to nije kraj. Sezona se završava onda kad ja kažem da je gotovo. Na ovom mestu se susreću uzgojne metode, jer sam došla po mladi luk u balkon biobaštu. Ovde je prestigao nego u bašti na otvorenom polju, ali vidite i ovde će uskoro tikvice. Ovo je Inka krastavac pedata. Vrlo obilno rađa. Ukus je sličan krastavcu, nije kao krastavac. Biljka nije zahtevna, neće vas namučiti. Potrebno je samo da je sadite i da je uberete. Vrlo zanimljivo seme. Sada ću da pogledam da li je ovde seme spremno. Da. Sad ćete vidjeti kako je seme zanimljivo. To je malo nezgodno jednom rukom. Evo ga. Puno semena za biobaštinare Banja Luka. Vidite kako je to lepa biljka. Miris kao krastavac. Može da se kiseli, može da se prži, a može da se jede i u sirovom stanju. Uglavnom, preporučujem, biljka koja je potpuno prilagođena biouzgoju. I ovo je moja berba. Juče u šumi je ostalo još 10 puta ovoliko na tom staništu, ali kao što sam rekla, berite samo onoliko koliko vam treba. Nemojte uvek da pravite velike količine zaliha, jer i šumi je to potrebno. Staništa nestaju zbog toga što smo mi upravo takvi, grabežljivi i uvek pravimo zalihe i mislimo da je sve u šumi besplatno i da nam pripada. Ja ću od ovoga da pravim danas hranu, odnosno ručak, i sušit ću jedan deo, a jedan deo će otići u slatko i u ovoj epizodi pokazat ću vam kako ja pravim slatko od mrkih trubača. Za ono što ću napraviti danas za ručak i kao posledicu potrebne su mi mrke trubice koje su oprane i očišćene. Za obrok, odnosno ručak, mi trebaju sveže trubice, dok za slatko je potrebno ovu količinu prokuvati. Dakle, trebaju nam prokuvane trubice koje dalje pripremamo kao i svako slatko. Slatko se priprema tako što uzmete ovoliku količinu mrkih trubača, stavite je u vodu, prokuvate, izbacite tu vodu i onda ove prokuvane trubice stavljate u šećer koji se kuva sa malo vode i 2 kriške limuna. Nakon toga kuvate slatko uobičajeno kako se inače kuva, vidjet ćete gotov proizvod, a za ostatak ručka potrebna nam je pečena tondo squash, tondo black squash. U pitanju su male crne okrugle tikvice koje se prerežu i ispeku. Zatim trebaju mi tikvice, prazi luk, malo krompire i naravno sveže mrke trubice. Pravimo rižoto kojim ćemo puniti upravo ove male posudice. Naravno sve se radi na vatri. Izvukla sam
sadržaj ovih tikvica, Tonto Black Squash, i dodala ovo su trubice, rezane mlade tikvice, prazi luk, a sa ove strane kuva se slatko od mrkih trubača. Ovo ću iskoristiti kao posude. Moj obrok je gotov. Tonto Black Squash, tikve, odnosno tikvice, iskoristila sam kao posude. Pre toga sam ih ispekla i izvadila pulpu, mešala sam sa rižotom, onda sam ih napunila salatom i glavnim jelom, jer ovo je glavno vegansko jelo. U sebi ima jako mnogo sastojaka, prazi luk, tikvice, tikve, mrke trubače i zaista sam dobila jedno preukusno jelo koje potpuno ima jedan kvalitetan sastav. Preko njega stavila sam cvet boražine i cvet dragoljuba. Ne samo cvet, već i list i seme. Seme je preukusno, daje neku pikantnu notu ovom jelu. Inače, čitav dragoljub, odnosno čitava biljka je pikantnija. I ovo je na neki način predlog da budete kreativni, da iskoristite i tikvice, a da iskoristite i plodove šume. Kada ste u šumi budite umereni, jer ja ni blizu nisam ubrala gljive sa svih staništa. Ono što zapravo želim da vam pokažem je sledeće. U pitanju je slatko od mrkih trubača, neverovatno ukusno. Mrke trubače dobijaju nekakvu strukturu gumenih bombona ili žele bombona, a čitavo slatko je tamne boje i uvek možete da ga dekorišete limunom ili može ovde takođe cvet dragoljuba da se ubaci pre sipanja slatka. Inače, ideju za ovo slatko dala je Vera Klincov jedne noći kad mi je poslala recept, ali ona tada nije imala priliku da ga proba, tako da je ova tegla spremna za Veru. Vera, nisam više dužna teglu slatka od mrkih trubača. I ono što želim da vam poručim za kraj, slatko od mrkih trubača je afrodizijak. Na platformi Trag biljke okupili smo 11 zemalja i više od 100 gradova i svi oni proizvode hranu po biološkim metodama. U najurbanijim delovima grada sadi se krompir. To je tako dobar čin revolucije. Postanite i vi najradikalniji čin otpora. Pozivam vas na neagresivnu građansku neposlušnost. Pozivam vas na baštovanstvo kao platformu kojom se menja planeta. Zapratite kanal.